Zdravo svima! Danas ću vam pokazati jedan trik kako da očistite tepih od dlaka. Ovo će biti posebno od koristi onima koji imaju kućne ljubimce. Prvi trik je da uzmete ovaj čistač za prozore i da ovako povučete. Nećete verovati šta će sve da izađe. Doduše imam mačku, nemam psa. Ali evo. Pogledajte. Ovako. Pogledajte. Koliko dlaka će se skupiti. Sve na gomilu. Još jedan trik jeste da uzmete gumene rukavice i da uz pomoć njih isto ovo uradite. Pogledajte kako se ovo lako skuplja. Samo ovako pređete i pokupite dlake iz ovog krevetića gde spava vaš ljubimac. Nama je ovo mačka, ali evo pogledajte. Na isti način možete pokupiti sa nameštaja. Pogledajte šta je ovo. Šta je ovo? Nakon ovoga možete jednostavno da usisate